Milena protiv pesmama, sjajna promocija i sjajna pesma koju se stimila. Pesma nosi naziv Samo ti budi srećan, je li tako? Ko je taj ko treba da bude srećan? Pa, moja bivša simpatija, verovatno. Tvoja bivša simpatija? Pa dobro, možda još uvek sadašnja, ali neka znači, bude neki. Znači, ga voliš, a? Znači, neke stvari ne mogu tek tako lako da se prebole. Pa ne, zato što ja sam jedna izuzetno iskrena osoba, mislim, sada je glupo da ja hvalim sebe, ali kada se nekom predam, onda se predam srce, tako da ne mogu baš lako da zaboravim. Načuo sam da ti on čak je pisao tu pesmu, je li tako? Nalo si me zatekao sam. Pa jel jeste? Da, moj bivši partner je napisao ovu pesmu, ali ja moram da kažem da je on pre svega moj veliki prijatelj. Mnogo pre veze smo bili jako veliki prijatelji. Ta veza se desila slučajno, ne znam ni sama kako, ali smo i dan danas izuzetni prijatelji, tako da, ne znam sad, vi ćete bolje shvatiti da li se radi o njemu, da li je on bivša simpatija ili možda neko drugi. Dobro, jesi tako slučajno i završila ili šta si to desilo? Jesi tako, tako slučajno onda i završila ta veza ili šta? Pa, završila se tako što smo shvatili da se više cenimo i poštujemo kao prijatelji nego kao partneri. Bila večeras ovde? Jeste. Jeste. I dok budeš izvodila tu pesmu, kakve će emocije od tebe to da probudi? Velike emocije definitivno ne samo zbog njega, nego zbog toga što smo uložili veliki trud, zbog toga što dugo radilo na ovome, dugo sam čekala, bilo je razne komplikacija, ali definitivno da će imati posebnu vrstu emocije zbog njega. E sad, dobite upoređuju pesmu da sam Majom Berović, a nešto smo sad shvatili da ličiš malo i na Jovanu Nikolić, ja ne znam da li se ti sećaš nje. Da. Po izgledu ono donji deo tela i ostalo, ja bih rekao da mnogo ovo podsjećaš i na Teo Tirović. Da li ti imaš problem? Da li imaš problem s tim ili od tebi to sasvim? Normalno sam, zašto bih imala problem, to je izuzetna čast i velika privilegija zato što su sve preskudne, prelepe, preuzmešne devojke. Za Maju Berović smo već govorili ovde ljudi, eto za Teo Tirović je rekao ti ima tu još par nekih mojih prijatelja, ali ja mislim da su oni možda malo pristrasni. Ali generalno me mnogo više ljudi porede sa Lepom Brenom, opet kažem nezahvalno je da ja pričam o tome, ali što se tiče mog načina pevanja i izvođenja pesama, uglavnom me ljudi porede sa Lepom Brenom. A što se tiče lika, sa Majom. Ja sam, ti si pre ovoga snimala neke kavere, tu mi se izdvojila jedna pesma po kojoj te svi prepoznaju, a to je pesma Igračka od Olivere Marković. Zašto si odigrala baš tu pesmu i reci mi, da li si se čula s njom, jer je sad ovo aktualno oko prava, autori i to, da li si to sve rešila ili može da se desi neki problem? Što se tiče autorskog prava, da, to jesam rešila, ali kasnije, jer je došlo do nekih komplikacija ne zbog Olivere, nego zbog samih autora pesama i ljudi koji su radili muziku, tekst, aranžman i ostalo, tako da u suštini sama pesma nema nikakve veze sa izvođačima, nego sa autorima, tako da sam naravno sve to regulisala i to je sve okej. Okay. A Igračku sam otpevala možda sa većim srcem nego svoju pesmu, jer je to pesma koju znam mnogo dugo godina i bila mi je mnogo velika želja i neopisivo mi je drago što me ljudi prepoznaju, oni koji me znaju, znaju me po toj pesmi. To je nekako moja lična karta, bar ovde u Kragujevcu. Da je strado važno da je mala bara puna krokodila, verujem da ste ti neke kolege dočekale lepo, neke nisu. Kako ste se ti stvarima i situacijama nosiš? Pa znate kako, ja smatram da svako ima apsolutno pravo, to je legitimno da neko nekoga podrži ili ne. Ja nisam imala da kažem sada neke baš loše situacije sa kolegama, uglavnom sam sa svima super. I smatram da je to stvar ljudskosti, apsolutno nema nikakve veze sa našim poslom i da li neko radi više ili manje. Tako da, do sada sam se nosila super, ako me u budućnosti budu dočekale neke neprijatnosti, ja ću vam javiti kako ću se nositi sa tim. Čuli smo razne priče od tvojih koleginica, da su ih mnogi zvali da pevaju na nekim raznim mestima, tu je bilo svega i svačega, reci mi, da li si ti imala sličnih nekih ponuda? Pa jesam, imala sam jedan jako čudan poziv. Prvo ne znam kako su ti ljudi došli do mog broja telefona, to mi prvo nije jasno. I to je bila, mislim, onako vrlo otvoreno mi je rečeno da treba da se pojavim na mestu, kako sada da kažem, a da ne zvuči vulgarno, orgije, narodski rečeno. Naravno da sam to odbila, ne zbog toga što razmišljam o tome šta će ljudi reći, nego zbog toga što se ja
koji novac, nikada. A jesu te muvale kolege? Šta je vam? Vidimo se prvi put. I koje kolege? Pa ne mogu da kažem, bilo ih je više. Bilo ih je više? Su mlađi, stariji? Mlađi, uglavnom. Mlađi, ove neke novije zvezde ili... Pa ima svega. Ima? A kada tebe ti puškaraca privlači, ko se tebi dopada sestrine scene, onako? Ja ne mogu vama da kažem fizički ko se meni dopada, zato što mene nikada, ja sam uvijek imala neke muškarce koji nisu fizički ništa specijalno. Ja sam osoba koja živi od energije, ne samo u partnerskom odnosu, već i sa prijateljima. Apsolutno je energija za mene sve, znači kada sa nekim imam taj vibe da se poklapam, to je to, bilo da su prijatelji, bilo da su poslovni partneri, ljubavni partneri, tako da, ne znam šta bih vam rekla, fizički izgled mi nekako nije toliko bitan. A dobro, koji kolega sa estrade scene ima tu energiju koja može tebi da parira? Pa ima više njih, ne mogu sada nabrajam. Polako, Boba Radanović, ne znam, ajde, ko još tu ima, da krenem da ti nabrajam. Ja se nadam da ćemo se mi družiti još neki put i da će biti prilike da vam otkrijem onako ime i prezime. A jel si bila nekad s nekim kolegom, a da nije ove što ti napisao pesmu? Pa ne, nisam. Imala sam ponude, bilo je tu nekih simpatija, priznajem. Jedna od mojih simpatija je moj kolega. A jesu ti pisale kolege? Čekaj, jesu ti pisale kolege? Da. Jesu šta, lepa si, atraktivna si, koji su bili signali muvanja, to što me znači? Ne mogu da kažem, mislim da su oni dosta suzdržani kada pišu preko Instagrama, zato što su svesni da postoje danas razne ljudi, neko to može da pusti, da pošalje vama. Tako da preko Instagrama nisam nikada doživala da me neko baš otvoreno muva ili da se nabacuje. Ali eto, dobila sam skoro jedan poziv za piće, koji ću verovatno prihvatiti. Dobila si poziv za? Piće. I od kolegi, jel da? Stvarno. To nam ostaje da saznamo. Dobro. Ali nećete saznati, ako vam ja nekad. Dobro. I što ti meni reci, baviš se pevanjem koliko dugo? Pa ja se bavim pevanjem od kako znam za sebe. Sada ovako u nekom profesionalnom smislu da nastupam po klubovima i privatnim proslavama. Ja sam ovim bendom radim skoro 10 godina. Ali ja sam prvi put pevala pesmu na mikrofonu, možda sam bila treći, četvrti razred osnovne škole u Domu kulture, u mom selu odakle sam rodom. I moj otac je bio direktor Doma kulture i nešto je bilo, neka manifestacija i znam da sam pevala pesmu Kad bi bio ranjen. Dakle, prva pesma koju sam otpevala je pesma Kad bi bio ranjen. Reci mi samo još, niti se nisi oprobala u nekom takmičenju? Jesam. Naravno da nisam prošla, potpuno logično, zato što sam tada imala jako malo godina, 13, 14, 15, znači tu je negdje, ne mogu da se setim. Ja jesam privukla pažu, mislim da su bile zvezde grada, slagaću vas, mislim da su bile zvezde grada, jer jesam privukla pažu u smislu da su ljudi odmah pustili muziku kada su me čuli, ali mnogo sam bila mlada, nisam imala nikakvih dodira pre toga sa muzikom, nisam radila, glas mi je drcao i da nije drcao, ja sam znala da neću proći. I tada sam shvatila da prosto moram da sazrim u svakom smislu i kao pevač i kao čovek, da bih se ja upustila eto ovakve neke vode. Lepa si, atraktivna si, da li bi radila neke korekcije na sebi? Nemam ništa protiv, odmah da kažem. Ja imam korekcije što se tiče mog lica, ja sam radila usne, ali sam ih onda iskinula, tako da je ostalo nešto malo. Ja sam više pobornik toga da žena treba da bude negovana, tako da ja sam vrlo često na nekim tretmanima lica, što se tiče hidratacije, pilinga i tako to, ali opet kažem, nemam ništa protiv, ja lično grudi nikada ne bih uradila, jer smatram da je žena izuzetno seksipilnija kad ima prirodne grudi. Ne bi to da li su grudi male, velike, meni je seksipilnije prirodne. I evo za sam kraj, posle ove pesme, šta dalje? Šta dalje? Pa ja već spremam drugu pesmu. Tako da vidjet ćemo kako će ova pesma proći. Ja ću se potruditi maksimalno da ispromovišem na najbolje mogući način. Smatramo da je pesma jako kvalitetna i u muzičkom smislu, a sa druge strane i za ljude, za laike, što bi se reklo. Tako da očekujem da će proći fino. Ja ću dati sve od sebe, kao što sam i dala već sve od sebe. Ali svakako da pripremam novu pesmu, tako da posle ove pesme idemo dalje. Hvala ti puno i želim ti puno sreće u daljem radu. Hvala vama.